kod olive. Go live kod olive, bro. Go live kod olive. Kako je to? Da, bre. Čekaj, stani. Kako stani, moram. Scena? Moram, znači, da stavim, da ispoštujem, ovaj... Reklamo, bato. Znači, moje prijatelje iz Motolanda, veliki pozdrav za Motoland. Veliki pozdrav za brata Kvarca, za Noko, tako da, inače, ovaj, Noko je jedan za tebe, logično. Ja sam mislio da su oba. Da. Pa vidi, ako možeš da piješ oba, brate, lagan si. Mada nije preporučljivo, kaže da je jedna limenka ova mala za dnevnu potrebu, maksimalno, brate. Pa ja sigurno bijem dve, ono, po pola litra. Hela. Au, maka. Sela. Maka. I još jedno. Makaki. Pet do kao 10 kafa. Opušten. Ja mogu da popijem 700 kafa iz jazzy aparata i kafemata. Ovaj, da vidimo samo zvuk, da proverimo. Evo ti zvuk. Ovaj, nisam stavljao, brate, bubicu. Ima, brate, ovaj medija mod baš lepo radi. Lepo se čuje. Ja mogu da popijem 700 kafa. A? E, odlično. Sviđa ti se, a? Aha. Čekaj, stavljamo pošto. Imamo samo zvuk da proverimo. Evo zvuk. Da, evo ti zvuk. Ajde da ispoštujemo brata Dašića. Čekaj da zavučem moj prstić ispod. Uf, al prska, e. Što bi rekao Andrej Milošević, ja sve što uhvatim u svoje ruke doživi orgazam. Vidi, svršio mi po telefonu. Po faci, brapo. Po iPhone-u, bravo. Nema, znam da je najskuplje, brate, da... Kaže Pela KSMR. Veliki pozdrav, ljudi moji, dobroveče, dobar dan. Ćao, čao. Šta sad radimo? Ništa, brate moj, ovaj... A imaš posebno telo? Da li si planirao nešto? Brate... Ili kao i uvek idemo na improvizaciju? Znaš kako je tema? Tema je tako da ja tebe pitam jedno pitanje i ti ono... I to je to. I ti razvezeš bato ono, ali me razumeš i... Ne, ali meni je jaka situacija. Kao sedim u tiče i ja i kao zvonim, e, Fića, kao, e, brate... Kao, e, znaš, ja sam u lajvu, kao, kaži mi Transoutdoor. A namjerno sam rekao da sam u lajvu da bi skratio što mi je. Ja, sluše, evo ovako, Transout se krenuo sa proizvodnjom od 80-ih prvima. Kao, brate, pitam te, li je dobar ili je dobar, kao šta... Gde si pošao, gde si, kao, gde si krenuo, šta im je manjna, šta im rikne i to je to. Što sam da kažem, crkne. Crkne. I onda sad, kao, čitamo... I eto, ljudi, izvolite, pucajte, pitajte jedno pitanje, pričat ću narednih 5 sati. Da, zato što je Dašić tako mogućnosti. Jer ja mogu da pričam 700 sati. Da. Profesionalna deformacija. Kaže Daniel, kad kreće live, pa vrate moj, ne znam šta bih rekao. Sutra, vrate, sutra, sutra u 9, da si tu i mi te čekamo. Da, ovaj... No, freks, čekaj, ja uporno gledam gore. I kako debilno delujem, gledam gore. I ja i ti ovako pogledam. Pa, vrate, na šta ti kažem. Teško mogu da gledam u GoPro i da gledam... Pa dobro, mislim, vidi, to je tu sve od prilike, razumeš, ovaj... Pitate, brati, jel si li ozdravio i veliki pozdrav, to jest Ćofi pozdrav. Pozdrav, Damljene, brate moj. Dašić, evo tu još malo. Ćao, brate moj, dobro sam. Evo, ukoliko nije... Čekaj da vidim, ukoliko nije grozno, a i nije... Ima delej od nekih pola minuta to. Ima. Eto, to i ovde na ovim delovima prste, prsta, to jest palca, šake i to je to. Samo trebam da se čuvam sunca, mažem i eto, to je cela suština, samo sam dobro i još uvek nemam ono pa. To malo me bolucka i kad se zdravim, samo dajem levu ruku, ne desno. Jer sam skoro imao izlet, tipa, ej, desi, brate, ja mahinu, čao, i on. Uf. A ja, zvezde, nemoj sada da mi pokazuješ svoju moć. Da. TikTok official pita šta je SR6, evo je iza Dašića, vidi se u kadru, stoji HEC na njoj. Čeka zadnju gumu, brate, tako da
kasni nabavka, kasni sve, tako da šta da se radi. Evo ga, Dumix, legenda, brat moj, gde si, ljubi bata, kurence moje. Ljubi bat. Kaže, aki YouTube, ide gas, pozdrav kraljevi, kakvi ste mi, evo, brate moj, odlični, nikad bolji. Hvala na donaciji, brate. Hvala, brate moj. Evo ga, tu i Đole Stunt, pozdrav, brate, pozdravi gosta. Evo, pozdravljate, Đole Stunt, brate. E, hvala ti, brate, baci njemu pozdrav. E, Đole, brate, evo i Dašić, pozdravlja tebe. Honda Varadero 125, odličan početnički motor za krupnije i visoke ljude. Žara, Honda Varadero. Može, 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 brate, može. Žara, priča. Ne, ne, samo izvoli, mikrofon je vaš, brate. A treba se uključiti. E, hvala. Da, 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 to. Kako veže, estam, bestam, estam, bestam. A treba se uključiti. E, hvala ti. Hvala ti, brate. Mislim, ja sam mogao davno da snimim ploču, nego to mene ne interesuje. Ne, to nije interesovalo, da. I ovaj haos. Ajde, čitaj fićo. Kaže, e, bajkovi, pa, brate, nemam pojma. Ne, meni to nije, brate, ne znam. Nemam pojma, Husqvarna je bacila sad novi bajk koji liči na vid pilena. Mislim, okej, okay, ja sam za neki u varijanti supermoto i bajka. Sve je to lepo. Ali opet nismo spremni da za taj totalni prelaz. Može u kombinaciji, ali totalni prelaz ne. Može na primjer elektroskuter kao za grad da se švrčkaš, za pijac, ali za uživanje ne znam, još uvijek možda nismo spremni. Ja nisam pristalica da se prebaci sve na struju. Ne sve. Znači to znaš, misliš da se pravi kombinacija nešto kao polu skuter kao Honda Integra? Ne, nego generalno da se sve prebaci na struju, kola, motori, da nema više ništa sa sus motorima. Pa gledaj, to ide jer sad malo hoće da, da, to je već globalno pitanje, razumeš, malo da se stegne nafta, a sad idemo u litijum ion, eksploataciju litijum iona. A najcrnje u celoj priči, brate, što ta struja koju vi navodno platite 15 dinara da napunite bateriju, zagadi više nego, brate. Ceo taj auto na sa unutrašnje sagorevanje za ceo svoj vek eksploatacije, brate. Ne, to sam... Pritom, što baterija, brate, ono, reciklaže i to sve zagađuje. Ništa, nema reciklaže. To ti kažem, zagađuje mnogo, brate. Nema reciklaže, to je samo skladištenje i odlaganje. Nema reciklaže. Da. Litijum iona nema reciklaža. Koliko sam, bar ja imam informacije, koliko sam istraživao. Tako da, to je malo bez veze priča. NC700F. Ajde. Tako da, kaže, jedan ili dva cilindra do 250 kubika, pa uvijek je bolje, brate, dva cilindra, zato što se bolje vrte, brže se vrte, sad zavisi da li preferiraš više zvuk jednog cilindra, dva cilindra, ali svakako imat ćeš više snagi sa dva cilindra nego sa jednim. To jest, više ćeš imati u srednjim i višim obrtajima snage nego u odnosu sa jednim cilindrom, zato što jedan cilindar je više uvijek iz nižih obrtaja jači. Malaguti F12, ja sam imao F15, F12, Phantom Kida. Tako da moja preporuka... Ajmo, viš kako sam lepo skratio. kao čuti, Čujete li ovu strašnu tišinu? To. Meni je potrebno druga. Bolje drugi drugaricu nje neće to, daći. To. Kaže, kad će se ženiš, brate? Moj me stojec. Ja sam, brate, krenuo da, samo da prođem tehnički i ja se ženim. Evo, tehnički da prođem i ženim se. To, ima da slaviš, brate, ima da slaviš, brate. Ima da slavim, pravim dva u jedan, i svadbu, i veselje za tehnički. To. Znači, dva praseta, jedno janje, i to... Uf, pazi, dva praseta za tehnički, a jedno... Za svadbu, pusti svadbu, ko se još peca na svadbi, tehnički sam prošao. Pazi, brate, ti imaš više šansi da se oženiš nego da dođeš te tehnički. O tome ti pričam, brate. Ono kao, u čemu je frka, brate? Izletiš do grada, odeš i krše, ono, penzijono-socijalno i redovna plata, brate, i mislim, ne svaka, ali, znaš, nije frka. Znaš, staneš i krš, okej, lep sam, mlad sam, imam R6, i, znaš, to je to. I ti si idealna prilika za ženitbu, razumiješ? Da. Ali, stavi led žvigarce na R6.
klina ćeš da prođeš tehnički. Da. I izduve, ovo što si ti stavio. Te zujelice da skineš. Te zujelice da skineš. Ili će da bude, koje će da bude. Bukvalno mimo. No, no. No je na točak. Rrr, klak, rrr, klak. 40, 50, 60. Ali, ali. Ko ovi teškaši su ovi, bez, ovi s bembejci? S bembejci. Ajde, molim te da se ne preskačem, ovaj, samo kad budeš srknu nokno, otvori ovaj, da uđe ovaj direktor. Ovaj. Evo ga, Aki Ustiju, baca još jednu donaciju. Hvala, Ake, brate, boj. Aki, brate, Aki ša. Aki šaj, brate. Kaže Dumix, kaže Dumix, čim otople stižem Yamasom, ajde, brate moj, čekamo ti. Ajde, brate, da, da vozimo Yamasu, da vozimo prave motore. Prave, gde si, care? Šta mislite o ideji pravljenja hibridnih motora? Pa nemam pojma, meni je to, brate, ono... Pa polu nešto, zato ti... Nemam pojma, mislim, meni je sve okej. Okay. Jesi ga vidio kad se ošišao? Vidio sam, vidio sam. Mislim, da, sad je kuga, ono... Mislim, uživo. Da, da. E, to, to. Pa malo pre. A mislim, malo pre prvi put si vidio. Malo pre prvi put. E, to te pitam, to te pitam. I vidio sam na storiju. Da, da. Ma dobro, story je... Story, put krivan. Story. I jav, i haos. Jovan Petrović. Ćao, imenjače. Znaš da sam se izvalio da čovjek piše Jovan Perišić, kaže mi je valio Jovan Perišić. Da mi kaže pozdrav za imenje. To. Htio sam mu kažem, rado te se setim, ljubavi stara. Jel me svaka nova ljubav razočara? Omiljeni auto, moto brendovi. Ajde, daš, ćeš ti prvi ili ovaj... Pa gledaj, što se tiče automobila, ja sam imao Peugeota, mog trkačkog Peugeota. Kabrioletu. Kabrioleta, i onda, znaš, ja sam tu nešto, ne znam, ja nemam sad, meni je za restauraciju odlična Bembura 316 ili 315, što se tiče isto restauracije Opel Kadett C, one City stari. I 70 i neke, a što se tiče kao everyday, ne znam, nekako sam više za dvosede, još uvek, jer nemam porodicu i onda sam... Da, nemaš potrebu za... Nemam potrebu i onda više volim tako neki dvosed Opel Tigra, dvojka, i eto, Peugeot 307cc, eto, to je nešto moje da se vrti, znaš, da ima onako šminkiraj, pederaj. A motori, zna se... Postoji samo jedan motor. Ti si Honda fanboy! E, gledaj, ali sad, kad sam počeo ovo oko registracije oko zebancije, sve mi je došlo preko klinca. Aha. I baš se onako mislim. Znači, pazi, opcije na stolu, mislim se da prodam sve i da kupim ono kao ne nov motor, jer od novih ima tu par kao izbora, ali sam se razočarao. Dobro. Snimit ću video na tu temu. Dobro. Polovan, koji može da mi sve uslove ispuni. Prvi, da izgleda retro i da je kafe racer. Da je u izgledu kafe racera, bez prepravke. Znači, dobro. Zbog tehničkog pregleda. Drugi, da ima kao onaj rep kafe racera za jednosed, ali da po mogućstvu može da se skine da bude i dvosed. Da je robustan, da ima napred upside down virusa 2. Brembo kočio na klešta i ogromnim diskovima i da ima onu maskicu. A i dalje se opet da bude fabrika, da je tu negde mali, ali da ga im, da je drčan i sve to u jednom paketu. I znaš, posle toliko pretrage i toliko cimanja, ja sam našao 2-3 motora koji kao zadovoljavaju moje uslove. Koji čekiraju većinu tih stvari, ali najlogičnije, najbolje, znaš šta je? Ducati Monster. Treba se biker baje da kupiš, brate. On ga upicanio u Lickovo. Da, i samo se malo... I samo se treba kažeš, dobar dan, dobar dan. Ja sam došao, evo, keš. Ako Baja gleda, Bajo... Ne znam šta ja kažem, sve najviše što sam mrzeo, sad mi je došlo. I ovaj haos. Ognjen Sarić pita, gde mogu da kupim kacigu, preko koje stranice? Evo ovako, sve znači što se opreme tiče, ne samo kacige, odeš na motoland.rs, imaš preveliki izbor, bukvalno verujem da ćeš sigurno da nađeš nešto za sebe, tako da...
si veoma lagan. Kad novi auto ili sređivanje vektre? Pa ja nisam autokanal. Autovloger. Da, ovaj, meni je vektra prevozno sredstvo i to, to se samo sipa gorivo i vozi se, to se ne sređuje. Vektra. Brate, to je Opel, brate. Nemoj da me zajebavaš, brate. Nemojte da me zajebavate. Čale, ako gleda sad tamo, pozdrav, znači ja mu jebe mater, kaže, kurac ide za Beograd s vektrom, kaže. A loš ti Opel, a? A loš Opel, a kada nemoj si ide za Beograd dobar, a? Jel da plimeš, da plimeš? Da plim, brate, mislim, nemoj da se zajebavamo, brate. Čuti, ja mu zem Hyundai. Ide gas. Hyundai. Kako ja, ti kupeš to... kad smo bili kod Marka, beš, je li Marko nešto pustio klip, ono kao Hyundai? Da, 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 kad udari, ono, kad zalepi. Joj, brate, strašno. Evo ga, aki YouTube se razbacuje tu s parama, brate. A, brate, svi... ekskuliraju, čovječ. Da, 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 da. Evo ga, One Trip, One Story, samo da vas pozdravim, pozdrav, brate moj. E, brate, čao. Uzeo je ADV, onaj skuter. Znam. Koliko i, je ono dobra stvar, brate, i frajer, znači. I frajer je, meni je riknuo firmin skuter, posle Pančevačkog mosta, i ja krenem, probao sam brake cleaner, starter, bla bla bla, nemam alata, nemam ključ za svećicu, i krenem da guram, pošto sam ja na Dorčulu, i krenem da guram tu pored bitefa, i lik proleti sa ovim skuterom, vrati se, kaže, brate, treba pomoć, ja kažem, ključ za svećice. U tom skuteru nema ključ za svećice, u drugom BMW-om skuteru nema ključ za svećice, frajer je odatak gore do stana, odno skinuli smo, nije svećica, znači ne baca struju, i na kraju kad sam ga izgurao sa Dorčula do gore... CD bobina. To sam ja mislio. Dobro. A ne. Samlao je leževe u radilici i samim tim magnet je sve sjebao. Znači namotaj rip. Namotaj rip i sve ono je... Znači, kova kad je skinuo, to je samo bilo ovako, komadići, ono. Da. Ćao. Au, brate moj. Ali firmin skuter. Pa, jebi ga, brate, to je, znaš kako... Tako se ganje. Svi jašu, brate. Ne, pa mi reći kova. To je tako kad mi svi pugas. Ja gledam, pa šta preko ovo pugas 50 kubike, koliko ja pugas mogu da idem? Pa stalno si u punom gazu. A, brate, ono, realno. Cyber kurajber. Realno, realno. Čekajte, vidimo da li je još neki komentar bacio, pošto, ovaj... Ajde da uključimo slow mode, brate, ovo nema poente, brate. A kako to? Pa na 60 sekundi možeš da pišeš komentar. Aha. Tako da, ide ovaj... Žaki YouTube leglo 30 eura. Da, da. A pa se za to se razbacuje s parama, da, da, da. Sad aki YouTube tamo razumeš me, ovako, vrati, razumeš ovo. I ovaj haos. Kaže Srđan Jovičić, najjača braća. Pa, Naj sam jači u svoje selo. Da. Kad ćeš probati BMW od Šoneta? Pa ne znam, iskreno, ja se ne bih zajebao, brate, sa tim motorom, iskreno, ono. Ne znam, ali dobro, vidjet ćemo. Fucking Rider s mišljenjem super moto, brate, to je najbolji motor za iživljavanje, huliganisanje, oduzimanje dozvole, ako ti se oduzima, mada dobro, da to ti dozvole ne treba, realno, brate, ovaj... Tako da, u svakom slučaju, odlična je stvar ukoliko voliš urbanu zajebanciju. Exploring i tako to. U stepenice, ni stepenice, ovamo, ono, možeš prođeš gde hoćeš, brate, realno. Nema te prepreke koju ne možeš da prođeš supermoto. Ovaj, morao sam da odgovorim na porukama. Hoće li biti neka grupna vožnja u ovoj sezoni? Naravno, hoće, samo vidjet ćemo, ovaj, nećemo još ništa da pričamo, i dalje se prave planovi, imamo mi tu grupu našu, gde se mi tu dogovaramo, pravimo planove. Naravno, kad bude došlo vreme za to, bit ćete obavešteni u vidu storija, u vidu klipova. Evo ga, brat, Aki YouTube opet samo se razbacuje s parama. Aki, brate, znači znam da je 30, ajmo, ali...
Nisi valjda uzeo i onih 3000. Evo Nikola, legend. Pozdrav, pozdrav. Pozdrav za kraljevo, pozdrav za kraljevo. Kaže, daj bre ne lupaj, pusti Dašića da priča, vidi se da se ne razumeš u motore. Evo nam je i RBLUB, dobro veče, dobro došla na live. Kad ćeš bre da dođeš bre, ti bre da sediš ovde bre, jurim te bre već dva meseca bre, ne možeš da dođeš bre. Rap Souls, Black Souls. Tako je. Black Slady, što stvarno... Ne znam, nešto... Sure. Nešto mi tu... Glumi tamo neku nedodirlju devojku. Tako ti ne znaš, kupila Enduro, pa da? Od kako kupila KTM, ne poznaj nikad. Da, da, ne, to su ti sa KTM-om, ne znaš. Ne znam, što se Marijana družila sa mnom? Što se brat Mane druži s nama? Ne znam, brate, šta bih ti rekao. Ne. To su sve KTM sekta, brate. KTM sekta. Koja biš ovo valuta? Orož sekta. Pa ja sam si kune, brate. Pa moguće, moguće, da. Aco, brate! Aco Milanović, hvala, brate moj! Hvala za kune! Kao, daćeš mi 50 kuna! Kune! Ova, kaže, Blacklady će da dođem. Dobro, će da dođem. Kaže, lete pare, letim ja, praznim sve do odena. Jel su bitni retrovizori koji imaš za tehnički? Pa naravno da su bitni, bez toga ne možda... Brate, nema šanse, znači, šta su mi sad rekli da gledaju? Retrovizore, džmigalice, par, kočnice, izduve, ali kao ne toliko izduve, ali opet kao gledaju. Pa ja sam sa mojim, auspuhom prošao tehnički, ali su mi pravili problem zato što kao zadnji blatobran od zadnjeg točka nije bio dovoljno kao spušten, pa sam morao tablicu da spustim da ona izigrava blatobran. Mislim, nema logike, brate. Gledaj, ja neću da pričam, ali na jednom tehničkom mi je lik rekao, ma koliko je ovo odlični izduvi. Na drugom tehničkom mi lik kaže, zbog tih izduva neću da te pustim. Znači, kako se kome dune, ali CX-a sam vozio gore i prošao sam tehnički, mislim, zajedno se sad, trebam da radim za VF-a, da mu vratim sve plastike i da ovo radim. I prošao sam, znaš zašto sam prošao? Lik me rekao, imam još pivo od njega. Pošto je seo na motor i kao on treba da ga gura do... izvini. Ništa lagano. Kaže, hoćeš ti ili ja? Brate, ako ti hoćeš, evo ti motor, ne znam ni gde trebam da stanem, ni šta, znači, da, evo ti motor odradi to što treba. I on stao i frajer je jedva na CX-u, pazi, CX vidio si, jeste 500 kubika, ali je veliki motor. I on staje ovako i prstićima dole, hvata jedva. Znači, ovako gura CX-a, znaš, a ja odavde stavim, i ja, brate, isti si, jao, Top Gun. Aha. Kako se zove? Stao mi mozak sad. Oj, bre, lik, bre, jo... Što mi je John Travolta na... Tom Cruise, bre. Dobro, da. I ja njemu, jakšem, brate, isti si Tom Cruise, brate, kao Tom Cruise. Cruise. A on kao, e, imaš pivo za ovo Tom Cruise. Znaš, ono, kao... Tom Cruise. Pun, to je to. Kaže, ali izduvi su ti ovo. Gumu niko nije gledao. Znaš, da, izduv je problem, guma nije, brate, znaš ono kao. Znaš, ono kao, kako u kome dune, samo znam da moraju, znači da moraju da iako nemaju adekvatnu opremu, iako je on prednju kočnicu kad je stisnuo, tako izleteo iz onih iz valjaka, to baš i nije meni baš safely, mislim, baš mene briga, nek pada s motora, boli me uvo i onako trebam da ga radim, ali... nemaju opremu, rade to, upisuju kao nešto slikaju. Da li to sad kao u junu, kao bit će još gore, ali nemam pojma. Tomasu, šta kaže? Jone, daš ću šta? Češ raditi na Tomasu i Hondi. Pa evo ovako... Znaš da sam ja to hteo da pročitam, pa da te pitam, jel ćemo da im kažemo, jel nećemo da im kažemo? Ne, nećemo da kažemo. Pa naravno da nećemo da im kažemo, nego to kao, znaš... Znaš, da im... Youtuberski! Ne, da im subtilno stavimo do znanja da nešto pravimo sa strane, znaš. Znaš, mi kao imamo neke planove, a u stvari, brate, blage veze u životu, ne znamo šta ćemo sutra. A kao u stvari dele da znamo šta radimo. Delujemo da znamo šta radimo. Mi smo kao, znaš, ono... To je to, brate. Meni je dosta jako kad se zeznam s Fićom, jer ja i Fića smo toliko dve budale, mislim, i onda je meni to... Meni je, znaš, to je kombinacija dva idiota koja nemaju apsolutno nikakav plan.
Ovaj bez mozga, a ovaj isto bez mozga. Znači, dva kombinacija. Kombinacija. Znači, mi smo okej kad smo odvojeni. Znači, znaš, kad radimo solo, onda može nešto da i bude pametno. Znači, da. I tu, okej, ti šljakaš, znaš, ja nešto šljakam i to je sve super. Ne do se, Bog da se sastavimo! A kad se spoji to, samo dve budale može da i ovo je strašno. Tomo se radi posle, naravno, registracije i Honda. Što se tiče Honde, malo sam izgoreo i najvjerojatnije CX neće da se radi, sad ovog leta, vozit će se. Znači, kakav takav ima, odradit ću ga u stikerima, odradit ću nalepnice, odradit ću, znači, Frankensteina jednog i, eto, ono, baš me briga, hoću da se vozim. Bitno mi je samo da ima ulje i vode i to je to. Da. Kaže Mastermind, mene zanima zašto vi na motorima nikad ne pozdravite nas na X-Max 300 i T-Max uvek vas pozdravimo, šta nas toliko mrzite? Evo ovako, brate, prođe čovek, pazi sad, od 50 kusur godina, mislim, kažem čisto da zamislite da imate ovaj, da možete lakše da zamislite tu sliku u glavi, nosi kacigu neku tek da ga niko ne dira, ovaj, od pandura, od panduracije, jel te? I ja se njemu javljam i lik me gleda kao u fuzonu, ko je ovaj kao, vrate? Šta je ovaj? Znači, bukvalno se svima javljam, tako da... Ono. Ali, gledi... Ali da, generalno se ljudi ne javljaju. Generalno se ne javljaju zbog toga što većina ljudi koji vozi motore zna da većina ljudi koji vozi skutere, vozi prevozno to iz... sredstvo. E... Da, i ekonomski razlog. Dakle, ekonomski razlozi ili... Ovaj... Ja imam burazera koji, izvini, vozi 50 kubika, on čovjek nema A, nego je polagao za B, pa je dobio A, da, M, ili PSP, dok je bilo još uvek staro, i čovjek vozi 50 kubika, jer mu je lakše da ide na posao kad je leto, i zbog parkinga, i zbog naravno svega, on čovjek niti, znači, niti ga motori interesuje, niti zna, kao, niti nešto, i sad, on od 50 kubika na zujelici, i sad, kao, ti prođeš na 600 kubika R motoru i kao, brate, ono, kao, čao, a on kao, čao. Ne, ja se javljam svima, znaš, ja i kad sam na Yamasi, ja se isto javljam ja više, i... iskreno ti kažem, klem glavu sam. Samo ono, glavu. Pa dobro, šta god, ali uglavnom ono. Znaš, jer ne znam, više i ja sam, možda je to i frustracija ili šta, brate, ja idem, znaš, sa drkanom Hondom iz 80-ih i kao svima dižem ruke, kao ja sam srećan, čao, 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 znaš, i onda mi prođe sa Gold Wingom lik i odavde, kao. Evo, ti kao, ili, ne znam, prođe ono, Harley, oni kao, je, znaš, to su naši pozdravi, ovo, mislim, imaš raznih ljudi, okej, sve to skontam. I onda, od 10 lika, 5 se javi, 5 me kao, znaš, kao nije me videlo, znaš, ili tako nešto, i onda sam i ja više izgoreo, i kažem, samo ovako glavom. Samo glavom i eventualno oko dva prsta, ali ne dižem ruku, ne da, suptilo, samo slutujem ovako i klimam glavom, ukoliko bude eye contact. Da. Evo, Bata, donation 2 evara, pozdrav Dašiću, jer bolje ruka. Bolje, vrate, hvala puno. Evo, opet, ako nisi video, znači, eto, imam kožu, malo je crvene boje, ali dobro. Moram da se pazim sa onom. Mišljenje o Ninja 300, odličan motor, i Yamaha XT660, isto odličan motor, tako da, super je. Koji je najskuplji kvar bio na sprintu? Najskuplji kvar, sad ću ti kažem, pa najskuplji kvar, to jest nije kvar. Jebem li ga, brate, bilo ih je više. ne. Ali ono, kad sam radio kit na 60 kubika, kad sam ono, ceo top end menjao, znači cilindar i glavu i sve to što ide, 100 i kusur evara sam dao. 100 i kusur evara. Jedan izgleda nije piroman, Mane to otpao ospuh i bez davora. E, pazi sad, čoveku otpadne auspuh, pazi sad, Austin Racing. To nije bilo koji auspuh, to je Austin Racing. Da. $3000 platio taj auspuh. Ma razumeš? Njemu sad niko nema da kaže, brate, to je sranje, to je kurac, to je palac. Meni otpadne kineski auspuh. Aaaa, Kineza, sranja. Moram, baš u pičku materiju. Jebe vas u stranu. Čak i da vam pustim reklamu, nisam vam odavno pustio reklamu. Ovaj... A kako ti kliknuš i stvarno sad ide? Da, i sad je već prošla njima reklama, brate. A, super. Da. Kao sad je njima već prošla.
Brate, ali su otišli komentari. Koja je najbolja cena za supermoto za početnike? Pa imaš, brate, Sprint Pulsar, to ti je 125 kubika za nekih 600, 700, 800 euro, nema pojma ni ja, ili imaš Yamaha XT 125, ona je tu negde malo iznad 1000, tako nešto, proveri cene. Tako da, ono, Nidown 50 has joined the chat. Pozdrav, brate, moj legendo. Utisci NT07 kad si polagao za Uzan Korman, bolili su me zglobovi, sad pričamo prvo negativne strane, što ne valja, ako nekom hoćeš, znaš, da nešto prezentuješ kao dobro, prvo mu pričaš pozitivne strane, pa onda da, negativne, pa onda, da. Jer to je klasična psihologija, razumeš, jer, a znaš šta, sad ja, to je to, vrate, daš i stil, vrate. Radili su psihološki test, gde su poređali pet crta osobina, neke osobe, i pitali su ispitanike da li bi se vi družili sa tom osobom, i lupom sad, na prvom mestu su stavili tvrdoglavost, i uglavnom izređali ne, su ne, pet. Jer odmah čim si rekao tvrdoglavost, ne. Da, znači, pa su onda im dali drugih pet crta osobina, i onda su rekli da, a znaš šta najjača fora? Identične su bile tih pet samo osobina. Samo redosled da. Drugačije. Jer šta je fora? To tvrdoglavost kad je na donjem negde mestu, oni zanemaruju zato što pa dobro, ali ovo, da, razumem, jer su to prvo pročitali. Da. Ista je priča i sa lošim stvarima, kao džabe što je dobar ako je prvo ovo loše, da. Razumem. Jer kao, znaš, ti prezentuješ kao motor, idealna cena. Znaš, da. I cena. I onda kao, da li, ne znam... Kao, nekako... zapisujte ovo, kao za ovo neće naučiti u školi, vrati. Da, ali kao, znaš, kao idealna cena, ali se kvari, znaš, nekvalitetan, motor se sklapa u Kini, u Indiji, znaš, i sve to, ali cena, rekao si prvo cena. A da kažeš, znaš, sklapa se u Kini, jako je nekvalitetan, ali jebi ga jeftin je. Znaš, brate, sklapa se u Kini. Ne, to ti je to. Da, baš to. Da. Slažem se, ne možete imati dvije majke. Zvoniš. Nebitno, kogod zove, zvoniš. Ovaj, i šta sam prvobitno htio da kažem? A, za MT. Uglavnom, lepo se vozi motor, povozan je, agilan je, zabavan je, pogotovo ako se stavi izduv, pa ono zvuk malo i to. Ja lično, ako bih uzeo Naked od MT serije, uzeo bih devetku pre. Zato što mi je ergonomskija, ako je to uopšte reč, ako postoji. Jer lepše možeš da se uvučeš u rezervoar, na primjer na sedmici, ono, nekako mi nije mi to. Pa. Mislim, znaš i sam, krckaju plastike, brate, i... Gledaj, ne želim da pričam. Motor kao motor, kao agregat je stvarno dobar, tu nema greške. Ali generalno, pa dobro, devetka je mnogo bolja završena. A da, to je sedam je niža serija, razumiješ? Jao, brate miri, ove nove kakve su ružne, ko đavo, brate miri. Pa dobro, novi su, meni kao da se, ono, kao da su opštili Bumblebee sa Megatronom i ne znam, ja, znači to je... Pitali gde ti je Sprint, evo ga, brate, tamo, vidi mu se far, brate, ako malo bolje pogledaš. Evo, ovdje. To je ovdje. Jao, je strašno. Kaže, legenda, odoh odmarati, a ostatak ću ostaviti za sljedeći live. E, brate, hvala, ajde. Živ bio. Živ bio, veliki ti pros. Kako da naštelim gas na sprintu? Ne znam koji gas misliš, brate. Ne znam koji gas. Ovo nešto ide gas, brate. Ide gas. Aha, izvinjam se. Ne. Evo, i za ispis. Evo, brate, za ispis još jedna donacija. Tako da, hvala bratu. Kaže, koji motor da uzem, ali da je brz do 450 kubika maksimalno? Pazi sad, kad mu budem izvuku motor, znači, ZX400, brate. Bravo. Te, brat, 4 klipa, uapa, znači, to je motor, znači, vidi, brz je, čuje se, 400 kubika, znači... El mogu ja da kažem? Naravno. CB1. Kojim Honda. Ne? Dobro, naravno Honda, vrat. CB1. Dobro. 400 kubika. 4 cilindra. Au, si. Prenos preko zupčanika. Au. A? Nema lanac u motoru. Nema španera. A? Veoma zanimljivo, veoma zanimljivo. I to su pravili samo 3 godine i
skloni su ga. A ima sad, kad već pričamo o tim, da kažem, starijim motorima, ovaj... isto 4 cilindra Honda CBR 250 RR. Znači 250 kubika, 4 cilindra, ljudi, 20.000 obrtaja ko moja Yamaha, vi ne znate koji ono zvuk ima, ono je mala formula, bukvalno. Mala formula, brat. Evo ga Ameda, brat izdominirao. Klizeći odmah upada, brat. Odmah klizeći, brat. Koliko kubika? Brate, 300. 1000 kubika, brat. 1000. Honda Ninja R1, da li 600? Ja sam to morao da kažem. Da, brate. Ja sam to morala, brat. Velik pozdrav za Dašiću kako ruka, okej? Okay? Pozdrav, brate, za Fiću, a i naravno za brata Dašića. A i naravno za brata Dašića. Evo opet pitanje Rankora Kurčević, Honda X-ADV. Pričali smo na početku ovog live-a, tj. Spomenuli smo jednog čoveka koji je baš nedavno kupio ovaj, taj skuter. Tako da, veoma zanimljiva kombinacija. Ja bih ono volio da probam. Ne, ja sam to vidio još 2017. On je izletao tu negde 2016. Ne, naravno, nego je to sad je ispala priča, sad je već aktuelnije. Da, dosta. I kao, pa mislim nije dostupan. I tad je bio dostupan iste cena. Ja sam pitao baš brata koliko ga je platio, kaže 11.000 da ga plati polovnog. Oni su tu negde 12-13 novi otprilike. To je meni koncept tipa Integra. Drpimo motor, drpimo to isto, sve kao na Integri i kao, ajde sad malo da se drndamo. I onda smo spojili skuter, Tiptronic i Afriku Twin. Samo pročitaj ovo. Šta? I ništa ne priči, samo pročitaj ovo i ništa ne priči. evo da odgovorim Jovanu, najbolji super sport motor od 125 kubika Yamaha R125 za jebi brate NSR, RS, Aprilije i ostale cvaje, više ćeš da popravljaš nego što ćeš da se voziš, tako da, eto to je to. Kako prepoznati fake i original ulja? Pa brate, kupiš ih samo od ovlašenih uvoznika i to je to, direktno znači. Znači, Motorex uzmeš u Motolandu i rešio si sve svoje brige, brate. Ovaj, a viš sad, na primer, ok, svako ima svoj ukus, svako ima neki svoj stil. Ono šta ja mislim i šta ti misliš, na primer, ne mora da znači da ako je, da je moje mišljenje loše ili tvoje mišljenje loše. Rekao si 11.000. Kaži, Dragana, daj, ajde. Oj, moj snacks. Vruće kifrice za Dašića. Pazi, Dragana, šta ovo radi. Svaka čast, svaka čast. Široko. Bravo. Hvala. Dragana nas ispoštovala. Pozdrav za Draganu. Pozdrav za gospođu Draganu. Dragana je moja majka. Gospođu Draganu. Dragana. Ja imam mišljenje, ti imaš mišljenje? Da. Naprimjer sad, da li si video Apriliju RS 660? Da li znaš koji je motor? Biker Baja je ispamovao grupu sa tim motorom više komada puta. Nisam gledao grupu. To je R motor. Čim je RS, znači normalno da je sport. R motor, 2 cilindra, crossplane radilica i što je najjača fora, cena mu je tu negde, brate. No. E sad, dobro, okay. Ja bi preuzao to, razumeš, nego za te pare, razumeš? Da, ja, brate, nikad ne bi uzao ni jedno ni drugo. Ja bi za te pare... Pa sad ni jedno ni drugo. Ja znam šta bi ti uradio za te pare. Ajde, kaži. Ti bi VF-a ili neki tako motor sredio, jebao bi mu kevu. Ne. I opet bi otišao na neki put, isprozebao bi se. To da, ali kad bi trebao da kupim motor, pričamo samo o kupovini motora. Aha, o kupovini. Imam 11.000 evra u džepu, Evrića, Jurića, Somića. Koji motor bi kupio? Pan European. Ne. Ej, u pičku, man. A kako sam bio sam uveren, koji stopa sam rekao. Pa ajde, brate, malo vidi moj stil, nešto, ta cena, šta postoji. Znači, nemoj Benelija mnogo, molim te. Kao, nemoj da me tu biker bajam. Nemoj da me zajedavaš biker bajam, prosto, brate, volim te, ali... Brate, pričamo o ozbiljnim motorima. Brate, sad si me bacio u razmišljenju.
Si vidio kakav refleks. BMW R9T. Njinja. Eto ti. Da. Te, pravo za mene. Kraj. Da. Maska prednja Cafe Racer, jedno sedalo, grbu Cafe Racer, bokser, dva dembura, to je to, 11.000, 12.000 u osnovnom paketu, sa specijalnom opremom ide do 24.000 €. Udeo ti video, sasvim slučajno, još pitao sam, meni je jaka to stvar, ovom prilikom moram da kažem hvala i veliki pozdrav za ljudi iz BMW-a, iako nemaju nikakve veze, niti oni znaju ko sam ja i da uopšte ja, sitan mali, postojim, jer to je opet Delta. Pazi, uletao sam kao majstor, što i jesam bio, došao sam sa Hondom u nekom duksu prljavom iz radionice, trebao sam da uzem lamele za BMW-a. Kupio lasite sa glavnim menadžerom, on kao, znaš, i sad vi iz kancelarije u full odelu, kao, gospodine, sedite, kao, izvolite, šta vas interesuje. Još sam samo sam hteo ovog R9T da vidim. Znate, mi trenutno imamo, to je specijalna poručbina bila sa specijalnim, i on sad troši vreme na mene, ja celo vreme gledam njega i misli se u glavi, jebote, kako ti imaš topljenje, ovaj. Znaš, na meni se vidi da ja nemam, znaš, da. Kao, gledaj me, brate, vidi, ceo sam štrokav, ja nemam 20 i nešto hiljada evra da dam za taj motor, znaš, ali te, ovo, frajer je dao svo vreme sveta da mi sve priča o tom motoru. Eto, to je motor koji kao, sad imam cash, kupimo nov, ali nov kako treba, to je to. Inače, za manje cash-a, znaš, snimit ću i taj video, ti imaš tu Husqvarnu, imaš Benelija, imaš Bulita, imaš onog novog koji je loša kopija Benelija, imaš još jednu kao marku nekog Kineza koji je kao low low još budget, CF Moto ima nekog XC-a, nekog CX-a, XC, kako su ga nazvali, isto kao što je kao isto loša kopija Dijavela, sve je to loša kopija nečega, razumeš, zbog toga je cenovni rang od 4.500 do 6.000 evra. Znači, tek sa 7.800 već ti možeš da misliš o nekom jačem motoru, već sa to ideš, pričam ti u rangu samo Cafe Racera, kao, onda možeš da ideš na, ne znam, Yamahu, istu, potom je nešto kao MT-07 ili MT-09, samo se zovu X nešto isto, ne znam oznake, stvarno me ne interesuju ove novi. Pa onda ideš na Harlija koji ti imaš onog njihovog street cafea nekog od 750 kubika sa vodenim hlađenjem i onda imaš Bamber. Sve čas izvim. Oznake, stvarno me ne interesuju ove novi. Ne. Pa onda ideš na Harlija koji ti imaš onog njihovog street cafea, nekog od 750 kubika sa vodnim hlađenjem, to je ovo imaš najbolje. Sveća se. Ozak je slavno, ne interesuje ovo. Nešto kasni slika, brad. Ne, ne interesuje me ovo. Kasni, kasni nam to. Samo da reći. Nema veze, brate, ko da gledamo Daši, ovog bre, neovlaštenog servisira, veliki pozdrav za Mirka Legendu! Mirka Legendu, i veliki pozdrav za Draganu, kiflice su strava. Da. Veoma su strava kiflice, tako da... Baš su onako sele fes. Kao, e, fes. Kiflice su fes. Pitanje za Jana, gde je uzor rukavice? Ako misliš novu rukavicu... To je poklon od Violete Kostić, koja je kupila meni ovo za Gentleman Ride. Tako da, gde je ona to kupila, ovo je poklon, ne znam. Ali ovo se prave, ovo nisu motor rukavice, ovo su čisto iz fazone, kao, koje se prave. Da li je ona pravila ili negde naručila, ali, ono, cool je. Da dođem ja da na Gentleman's Ride. No. Jamako, to bi bilo... Brate, znaš koliko vrku, sedeli smo jedno večer, pili kafu, i sad Sveta Simić, koji je glavni u toj celoj priči Gentlemana, i koji koordinira sa ovim gore, iznad, znaš, sa New Yorkom, sa Londonom, bla, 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 i oni sad svi, mi svi gradova šaljemo sliku. Razumeš? I mi šaljemo sliku iz BG-a, prošle godine, i na slici, brate, svi full obučeni, svi sa retromotorima, svi su sa brkčićima, sve.
I na slici vidiš dve multistrade u prvom planu, jer su dva frajera izletela, znači, ono kao, znaš, kao, slikamo se, wow, multistrada, brad. Znaš, ja mislim da su popizdeli kad su vidjeli dve multistrade. Bukvalno, bukvalno. Znaš, ali nije to, mi pričamo, od 100 ljudi, 80 ljudi dođe, doleti, vozi se, i ne zna zašto to mi radimo. Znači, da, bukvalno dođe i sve te priče kao neko, pustimo poruku, kad se vozimo, kao, znači, jer on misli da je to vožnja, da su to moto gang, da smo mi moto družina, banda, nešto, znači, on niko nije, 20% ljudi razume zašto se to u stvari radi. Petrić pita kako je bila onako žurka, bila je vrlo, vrlo super, baš je bilo... Da bože, da su to moto gang, da... Ja, ne znam što je počelo, brate, da u zadnje vreme zajebao, brate, ovaj livestream sa GoPro-om, brate. Moram da vidim da update-ujem ili software ili aplikaciju, nešto jeste, brate. Prošli put kad sam snimao live na skuteru, 2-3 puta mi prekinulo, brate. Samo za bode. Brate, ja nikad to nisam radio, tako da ne bih znao. Fukuru 93 kasni slika, jeste, brate, kasni iz nekog razloga, nemam pojma. Može poz, Nikola, poz. Pozdrav, pozdrav. Kako je Yamaha TZR125, brate, cvaja kod cvaja, nemoj molim te. Cvaja kod cvaja, bro. Cvaja kod cvaja. Ajde da probamo da... Budite tu, zamrznuće se slika na par sekundi, samo da ponovo pokrenemo live. Evo nas nazad. Ovo je bilo veoma brzo, Dašiću. Da. Noko žurka, mene niko ne zove, a moram ja da položim kategoriju, kupim motor, započnem motovlog da bi mene pozdravio na noko žurku. A, brate, šta da ti kažem, brate, bit će i toga. Da. Evo, sad vam ne kasni zvuk, nemoj mi kukate tu. Jo, sad si se setio, brate moj. Pa sad kad sam rekao, evo sad ne kasni zvuk, nemoj mi kukate tu, znaš? Pa setio sam se storija, brate, kad Dule, Skrajper, kao, ja od cova, brate, kao, nemam noko više, kao, znaš, i tako je ga na storiji. I cova snima drugi story i kao, evo sad ću da idem da ti kupim, nemoj da mi kukaš tu pičko jedna, a dobra je fora, baš je bilo, plakao sam kad sam vidio taj story, bukvalno. E, mogu ti reći ove kiflice, Dragana dominira, znači, svaka čaša. Promotala iglicu. Bukvalno, rešila, paf. I ovaj haos. Koliko bi me koštao kit na 60 kubika za sprint? Pa ako kupiš samo cilindar i klip, 37. Mišljenje o Vojislavu Saviću, on se upoznao sa njim, ja i dalje se još uvijek samo dopisujem, treba se, i on je baš pre neki dan, dopisivali smo se kao, aj brate, se upoznamo, rekao, brate, ja sam hteo se upoznamo, ono, znaš, delo mi kao cool x kroz, tako da, ono. Ovo je, znači, legit cool lik, mi smo se upoznali još 2017. ili 18. poslednog puta oko Evrope, on je svratio do mene na kafu. I, ono, super čovjek. Sa, eto, nekim životnim iskustvom, dosta toga smo pričali, čak i naredni vlogove, tj. Naredne moje priče imaju veliki uticaj, njegov uticaj. Tako da sam malo koncept vlogovanja promenio, bar za neki period. I on mi je rekao, stani, znaš, pričali smo nešto šta dalje kako, on je rekao, stani, povuči ručnu, kaži šta hoćeš, to. Povuci ručnu. Ne znam da ovde neko, vrate, je dovoljno mator da zna za taj šum, ali dobro, nema da znamo ti ja. Da. I, kao, vrate, task po task, sređuj polako. Ne, a znaš što je, na primjer, zanimljivo, vrate, evo gledam ja na poslu. Prvo sam počeo da radim, totalno bez, nije bez plana i onoga, ali ne kategorički, znaš, i obilo mi se o glavu. Sad kad imam mnogo više posla, sad sam počeo malo da se više organizujem i da zapisujem sve, brate. Znači, zapisujem sve šta treba da uradim, razumeš,
Jer u momentu mi neko nešto kaže, jer treba da završim, ja ga zapišem, a ono pamtim, uleti mi još za 5 minuta 300 ljudi sa svim nečkim lijevim stvarima, i ono što mi ovaj rekao je zaboravim, brate. Ima dobra reklama, brate, za to imaš aplikaciju što se tiče ovih freelancera, kako rade. Znaš, jedan kaže to, jedan drugi to, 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 i onda ti imaš software, brate, gde ti stižu kao taskovi i ti rešavaš taskove. Ja sam to krenuo da radim analognim putem sa Playvaz. I onda, brate, kažeš šta je potrebno. Znaš kako sam ja spakovao na brzinu Hondu? Tako što sam uzeo parče papira i rekao šta ide? Prednja vila, far, sve je okej. Znači, kard, maska, zadnje to, kočnica, vrati izduve i marš iz garaža. To je bilo to. I onda kad imaš task, izvini sad. Ne, izvini ti. Kad imaš task, onda ti je lakše, bar ja tako u glavi, bar se ja tako u glavi sređujem. Znači, imam task, aha, kočnice. Nakon kočnica ja sebi kažem, ej Jovane, nakon kočnica pijemo kafu. Razumiješ? I onda posle taska ja sebe nagrađujem nekom pauzom ili kafom i to je to. I onda tako mi je lakše da radim task po task i tako brže. Radim task. Produktivniji si, lepše se osjećaš kad si produktivan, samim tim bolje radiš. Znaš, i kad, manje, i kad daš, ne pada ti toliko teško i onda... I kad posle piješ tu kafu, ti si je... Što danas se ja i leka zazimio, sam to zaslužio. To je. Ja sam bre to zaslužio. Ali baš, ovo mora da se klipuje, bukvalno, za story. Za story, ovo mora da se klipuje, bukvalno. A ne, ruka, ovo mora da se klipuje za story. Samo, Mića Petrović kaže, juče sam razbio glavu i ne mogu da vozim kvad, nažalost, brate moj, brz oporavak i eto, čuva je glavu. Vrlo brzo, brate, na četvrtu. CF Moto Nov CLX 700. Pa verovatno je to... Pa to je kopija, da? Da. Ducati Diavola. Baš da. kopija. Znači, ima jedna varijanta na netu, što najvjerojatnije neće biti fabrička varijanta, ali sa prednjom Cafe Racer maskom, kompletnom, sve u sivoj boji sa fluo detaljima. Ali najvjerojatnije teško će biti u salonu ovdje kod nas. Kad smo kod fluo, samo moment. Ja, ovaj meda nije normalan, brate. Proslijedit ću ti pa... Ima sliku na Instagram. Da, proslijedit ću ti pa ti pogledaj. Mm-hmm. Uglavnom, šta sam teo da ti pokažem, kad si sad spomenuo te fluo detalje, ja se izvinjavam što gledam u telefon, ali jednostavno tako je moralo da se desi. Ali pazi, ja bukvalno ne moram ništa ovdje da radim. A sluši ti meni... Ja bukvalno ovdje ništa ne moram da radim, brate. Ništa. A neću da vam pokažem šta je u pitanju. Ne želim. Zato što neke stvari je treba držati za sebe. Oh. Kaže mi da dobro, čuj dobro, brate. Jedno od jačih u zadnje vreme koji sam vidio. Kaže, imam problem kad mi se greje skuter, teže pali, imam malo spog oko tebe na sprintu, neće... Šta god, pokušao sam odvrnut smešu i zavrnut... Neće, a ista mašina kao tebe. Pa ne znam, brate, što ti se greje, brate. Meni se nije greje. Da li Motoland radi dostavu kacigi u Makedoniju? Ako ne, odakle mogu da uzem HEC kacigu? Pa jedino da nađeš nekog dobavljača HEC u Makedoniji, zato što Motoland šalje isključivo na teritoriji Republike Srbije, tako da... To je ta priča. Šta bi se trebalo bi kitovo na 60 kubika, ili samo cilindar klip ili još šta? Pa možeš, brate, da staviš i novu glavu, novu bregastu. Razumeš? Tako da... Ja sam stavio bio to novo sve. Eto, hteo sam da to sve bude legit. Kaže, sad znaš šta ti činiti prilikom sljedećeg lepog slobodnog dana? Naravno. Da li ćete ti, Dašić, ići na more sa Tomusom i Sprintom, jer si sa Čaletom od nekih pre lajvova dao predlog? Ne. Brate, znači, čovek ima dvotakni Tomus automatik, koji se jedva vuče po Beogradu, će ide na more s njim. Stirelo. Brate, daj da se ne lažemo. Ja, ajde! Da. Možda bi mogo, znaš, kao 300 km, pa kao 500, znaš, još 200, kao može da se izgembla, ali ovo, brate, već teža priča malo.
teža priča malo. Neka rupa na gruđenu ove godine, pa dobro. Da, bit će nešto sigurno, samo budite u toci. Ja najvjerojatnije bit ću u zadnjim radovima kolone, kao i uvek. Dobro, ako budeš kupio Ducatija, možda i budeš prednjačio, vrate. Možda budeš tu negde. To. A dobro, ako ja ne znam da vozim, pa dobro, čekaj dok. Da. Oborit ću ja tog Ducatija. Vidim. E, nikad, znači, ne znam, baš sam onako u dilemi što se toga tiče, ali to ću pričati kod sebe, da se žalim svojim ljudima, kao, šta da se radi ako stvarno više nemam snage da čistim bunar. Znači, nemam snage više da... Znači, svi me... Debra, to... ja nemam više snage, mogu misliti ti, brate. Znači, nemam snage više da čistim bunar. Ja vraćaj nemam plastike, snage maske. Da te ne volim. Pazi, treba, brate, treba ti... Pa meni sigurno treba dva dobra dana da elektroniku celu povežem na CX. Da bi bude digitalna tabla umjesto analogna. Dva dobra dana. I ja to sad kao moram skidam svaki put da bi stavio jebenu... analognu tablu koja je kao, što mi jedan poslao lik na Instagramu kaže, brate, tabla ti je kao na golfa dvici, nemoj da se ljutiš. Pa što se ljutim, brate, kad jeste, ko na dvici. Kaže, ko na golfu dvici. Ovaj... CB750. Pa, brate, legendaran motor, uglavnom ga, što se mene tiče, što ja znam, ljude svako ko ga ima, hoće da ga seče, postoje par legendarnih kastemizacija tog motora, CB750, ne znam, legendaran motor, to je to, idealan za prepravke. Kad smo već kod tih CB Hondi, CB. Ja moram da iskažem Boldor. Jedno veoma, da kažem, lepo mišljenje o Hondi CB500. CB500. Kako, brat, Šaf, ja mislim, SCHAFF se zove na YouTube-u. Dobro. Kako on vozi tu Hondu, brate, me? Ono sa 2 cilindre. Da. CB500, ono, klasiko. Kako Bata vozi, ono, znači, po onim italijanskim putem. I generalno putuje, onda vozi, znaš, ono, putevi, snima samo rav zvuk i rav je snimak. Nema ništa. Nema da. Bata šuri, znači, jebe mamu kako vozi, znači. Haos. Piaggio Frizza, početnički skuter. Može, mada, a sad jebi ga, brate, on ima one tanke gume, ali duše felna mu je veća, brate, ne znam sad. Možda ti je bolje. Aerox, on ima 13-ice. No. Doduše, nije ni to, ali bolje je nego ona tanka guma, brate. Pa nema pojma, meni je uvek taj Piaggio Free, Piaggio Zip, onaj... Mislim, to je dostavljački skuter, da, to je ono... za dostavu, to je za poštu bio, kao, u Italiji su to najviše za poštu. Kaže Nikola Topalović, hoće li biti puta oko Evrope, pitanje za Dašića, evo da odgovorim umesto tebe, biće, odeš na YouTube i ukucaš Euro 3.44 i gledaš i eto ti ga puta oko Evrope. Brate, ali držiš štampariju, brate? Jel držim? Pa i dalje držim. Šta se sa tim desilo? Ništa, brate, ono je, radiš jaka. Jel kasnim? Pa jedno, sat vremena. Kako je nastalo Desi Stefane i Nikola? Evo ovako, postoji jedan youtuber u Ameriki. Zove se The Club. A što se mi misli da je to sve od Stefanovića? Ne bre. The Club, Papa Club. Dobro. I lik vozi R1 i motor zove Catinator. Ne. I u fazonu je... Ej, G-May, how you doing, buddy? I njemu je, ej, G-May, to je to, razumeš? I onda se ja, ej, Stefane, razumeš? I aj, vrat, strašno. Skutio buddy. Odatle je to. Kaže, inače, jesi vidio priču sa Šonetovim bratom, ako nisi, ako hoćeš da ti ispričam strašno nešto. Ne znam, brate, šta, stvarno nisam u toku. Mislim, nada se samo da je čovjek dobro, brate, ne bih da, ono,
Svako da... U kojoj državi živiš? Gde ti živiš, brate, Vili? Ja sam, brate, još uvek, ako mene pitaš, Malezija. Tu mi je onako okej. Okay. U Maleziji. E, to mi je nekako... Na Baliju, evo me, na plaži. Nešto sam se vratio Českom do Fića, ali se na plaži... Da, da, a Tomosom si, brate. Tomosom, da, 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 da. Tomosom do Balije i nazad, to ja Časkom pljunem i to je to. Pitao čovjek da li uzem A5-6 ili KTM nešto skuter od 50 kubika. Pa nemam pojma, iskreno, ne znam, nisam čuo za taj KTM Go. Ali, generalno, skuter od 50 kubika bit će ti bolji nego Tomos, ali Tomos je kao legendarni. Znaš, Apen 6 je kao legend, ali mislim da ti je bolje za zezanje i ekonomičnije, nećeš imati, mislim, nećeš ni sa Tomosom imati toliko problema, ali opet nemam pojma, između ova dva, ja sam iskreno lično kupio Tomosa samo zbog sprnje. Znači, tu nema nikakve logike, samo sprdačina živa. I zebanci, eto, ja sam dao pare da bi... Eto, da se zezam. Eno, ako palim kameru i zezam se, idem, glupiram se. To je svrha tog Tomosa. Inače, niti voz, mislim, niti okej. Okay. Po BG-u što vozim, samo molim Boga da me neko ne skine sa onog motora. Jer, jesi ti bio, baš da pričam onu priču, kad smo išli gore, do motoplaca. Dobro. Ja sam išao skuterom, a ti si išao iza mene autom. Da. Ti si vidio dve situacije gde su tali da mi skinu skuterom i ti si počeo da trubiš i kao, mame, on ga nabitao, pazite, kao, pazite, on je moj drug, on je čovek, kao. Ja sam ti rekao, možeš da skontaš da, u Beogradu, ako si na skuteru, ti si govno. Govno koje treba zgaziti. I tu je kraj priče. Znači, isti čovek, ista situacija. Na skuteru si... Sve dok ja ne dođem skuterom u Belgiju, u BG, brate. Pa dobro, šta? Kako razlika? Pa, brate, ja nisam normalan. Pa dobro, ali bukvalno smo tehničkih problema, evo nas opet nazad, ovaj... Kaže, Ameda, sve dok ti ne dođeš skuterom da provozaš bajku, evo. Brat zna, znači, brat ispratio sve klipove, znači, dok ja kad sam se sam vozio po BG-u, kad sam vozio Biker Baju, kad je Biker Baja snimao klip, ovaj, to jest iz svoje perspektive kad sam ga vozio, tako da, ono, brate, bukvalno Branko most i potez posle mosta do ovog, do tunela, imaju četiri trake, vidio si, i nisam mogao između da se provlačim u svom pravcu, nego sam prešao ovamo. I ja vozim i sad ide lik i svira, znaš, ja se pojavam kako sviraj mami, znaš. I ono, vrlo lagano nastavljam dalje vožnju, tako da... Ne, stvarno nisam normalan. Stvarno nisam normalan. A znaš šta je najjača fora? Koliko god ta moja vožnja delovala ne bezbedno, i da vozim kao mula bez glave, samo, izvini. Na neki način drugim učesnicima u saobraćaju jasno stavljaš do znanja koliko ti u stvari dominiraš tu sve vreme. I onda ti ako si statičan i ako ne... Zaborave te, brate, razumeš? Da, da, da. Ne obraćaju pažnju više na tebe. Ne. Ti se stalno pomeraš nešto, tu si im uvek, razumeš? Ono, gledaj, ja stojim... Makar ja tako mislim, ja sad možda grešim, ne znam. Gledaj, ne kažem da sam upravo. Stojim ja da moraš da paziš, ti moraš da imaš 10 oka. Nema, 10 oka je malo, brat. Ti moraš da imaš 10 oka i kuglu ispred tebe da ti kaže ko će dakle ti iskoče. Mislim, upravo tako. Nadovezat ću se na koment, neko je napisao, znaš, svi vozači u BG-u su idioti. Nije tačno, ne bi se složio. Ne, ima to ljudi su, koji se pomeraju. Koji ne, dosta, svaka čast. I nisu svi idioti, nego to su obični ljudi koji najvjerojatnije žure na posao i onda idu, imaju neke svoje frustracije, a najviše imaju frustracije prema skuterima. Zašto? Jer u Beogradu mali broj skutera smo ti i ja koji vozimo skutere, veliki broj skutera dostavljača. Samim tim oni zbog svog posla i zbog brzine dostave rade svašta nešto i onda to sve stavljaju u isti koš. Kao što kažu, e, bajkeri su opasni momci. Ili, e, bajkeri su ovakvi, bajkeri su onakvi. Znači, ti stavljaš sve u isti koš. Samim tim, čim vidiš skuter, on je dostava, čim je dostava, on je bezobraznik. I njega treba, znači, skinuti s motora. I to je to. Znači, ne bih ja da krivim ni jedne ni druge, to ti jednostavno tako, brate, uslovi i situacije su dali to što jeste, e ti se snađi, frajeru.
ili kupi bolji motor, pa ono, nemoj, ili daj super moto, ili ovo, ili ono, znači, u odnosu na situaciju kako je oko tebe, ti vidi, pa nađe najbolje rješenje. To je to. Da. Pročitao sam Pelag, brate moj, znam za tu situaciju, gledao sam klip, ovaj, ni malo prijatna situacija. Za Kim? Pa, bez, kad mu otkazao. Da, pa ja sam ih video to večer na Trgu Republike, pa mi je rekao. Ne znam, ja mislim, ABS kao sistem je, jeste dobar, brate, ali generalno sve te elektronike, gluposti, mamine mame, ovaj, rade upravo suprotno od onoga što, sad ćemo i da dođemo i do toga, rade suprotno od onoga što zapravo ne treba. Zašto? Ako imaš kontrolu proklizavanja, ako imaš kontrolu da ti se ne diže motor na točak, ako imaš ABS, ako imaš kurac, palac, šta ti radiš onda tu, brate? Pa gledaj, ja kad ti sam... Ti ne voziš motor, motor vozi motor, brate. Ja kad sam vozio BMW R1200 Adventure, ja sam rekao, ovaj motor vozi mene, ne ja njega. E, upravo to. Znači, on vozi mene. Ja zato volim starije motore, poput moje Mahe. Jedina stvar od elektronike koju ima jeste to ubrizgavanje. Znači, nije karburator, nego injection. Ostalo, nema kontrolu proklizavanja, nema ABS. Šta je fora sa ABS-om? Kad nemaš ABS, tebe tera da naučiš da kočiš. Jer ako ne znaš da kočiš, u problemu si. U situacijama... Znači, ne opraštaš greške. Upravo. Kad imaš ABS, opustiš se i ti pobodeš kočicu, odradit će on posao. Šta je fora? Svako ko iole vozi motor, znači iole kažem, bolje će da zakoči motorom bez ABS-a, kraći zaustavni put, nego neko sa istim motorom sa ABS-om, tvrdim. Da, jer ABS je, na primjer, meni ABS trebao u danima kad sam krenuo da vozim, jer sam tad svaku situaciju koja mi je bila, ja sam ovo radio. Do kraja kočnicu i onda letao sam, svaki put. Ovaj... Mogu se vratiti na vrata pitanje? Samo sekundu, ABS zaleti se na stazi, brate, 250, ono, preko dve glave, ne pojmem ja. Na kočenju, ima samo produžiš pravo, brate. Samo ćeš da produžiš pravo sa ABS-om, bukvalno, znači. Brate, nema poenta. Ne, ali meni je, na primjer, ABS, evo sad sa, kao, strane čoveka koji kao radio nešto malo oko motora. Pazi, ABS ima ventile, elektroventile, koji vrše kontrolu ulja u celom ABS-u, bla bla, ne Indijanu. To da, slučajno, ako ti uđe vazduh, to specijalni alati, specijalni računari koji trebaju da otvore ventile da bi ti izbacio vazduh, bla bla, 300 đavola, razumeš? A opet mi nešto nije tu, ne znam ni ja. Ja sam opet, kao ti, malo sam umoran od karburatora, ja bi samo direktno ubrizgavanje i bolje kočnice i to je to. Znaš, jer ja sam krenuo da vozim CX-a i baš me kola pita, kaže, pa kako si mali vozio, znaš, onovo. Ja kažem, pa ja radim kombinaciju. Meni je najveće kočenje prednje, pa motorno, pa zadnje. Ja tako kočim i vršim kombinaciju svega toga. Znači, ako vidim da ispred mene ljudi su stali, ja ako sam u, ne znam, petoj brzini, ja idem taf niža, taf niža, taf niža, prednja, taf niža, paf, zadnja, tak, stanem. Sad sam ja bio, rekao, ajde čutaću, brate. A rekao, ajde čutaću. Brat Rašić je iz Kruševac. Kruševac, Morava, Paprika, Trafika, Čarapa. Subota, nedelja, stolica. Subota, nedelja, stolica. Branik. Pozdrav za Sanju Vučić. By the way, to mi je školska drugarica, ono, kao flex. Guzice. Evo, highlightovan komentar koji si želao da pročitaš. Ja sam taj želao. Da, ne. Ne, nisam taj. Nego? Samo ovo. Ovo si htio? Da, to. A, ja se onda izvinjavam. Kružavac morava paprika, to pika, to je da. Imam, brate, ovo je beli. Ovo se vidi beli. Da. Kažem, jedan stari BMW-ovi bato direktan kardan bez senzora. A, ja, otimalje. Otimalje. Ninja 300 mišljenje. Odlično. Svarno odlično. Evo ga neki Lazarevićev. Šta je to? Motors. To. Brate, pozdrav za tebe, Motorse. Stojićević, evo to. Stojićević. Motors, pozdrav za brata Motorse. I za sve Motorse. Da, za sve Motorse. Evo, po ko zna koji put, pitanje je kako ruka, brate moj. Kao to, brate, dobra ruka.
Hvala Bogu, čupnem... Da čupnem decimalicu. Plexiglas. Čupnem te u glavu. Ubrejemo još 20% baterije, ide gas. Ide gas, pa već sat vremena, blejim. Sat i 10. Sat i 10. A dobro, to je otprilike ovaj... To možemo polako da privodimo kraju, da si ti ja malo ovako ispričamo. Da, može. I da staviš kaficu, pošto mi nisi stavio kaficu. Da. Brate, pola 11, nema ništa. De, ja pijem kaficu s tobom, pričamo se ja i ti. I ja, kod De, idem sutra, idem kući da pavam. Da se čujem stičkom. Ništa, ljudi moji, to bi bilo to. Hvala svima za koji kraj. Ste planirali. Za kraj. Hvala što ste bili. Najbolji Ducati, po tebi. A si me jebo sad, brate, kod rekavca. Jedan. Ja imam dva, ali jedan. E ovako. Reći ću, brate, Supersport S. Ali, beli sa crvenim felonom. Dobro. Dobro. Taj. Lomim se između izgled i sve Monster, za moj ukus, ali Diavol za vožnju. Rekao sam Supersport S zato što da sam rekao Panigale, to bi bilo ono kao, razumeš? Da, Panigale! Da, ovaj, to, generalno mislim da je to motor, mislim ono što sam makar gledao, taj motor sam imao prilike samo da okrenem jednom oko poligona i to je to. 1000 kubika, nema nešto puno konja, ali ono, lep motor stvarno. Ovaj, ima, brate, quick shifter gore, dole, kako hoćeš. Dobar je za gradsku vožnju, nije ono full air, u smislu moja Yamaha da je baš ono, nego malo konfornije, tipa GSX-R položaj, taj fazon. I ima pun kurac onih modova, brate, urban, sport i ono sve, možda ga čačkaš, brate, bukvalno možda radiš s njim što ćeš, brate. Samo zbog toga, jer je multipraktik nekako, znaš. Urban je. I moram da vidim, brate, da si imam onog čovjeka da mi da taj motor da ga snimim, brate. Ha. Cimaj! Žice, brate! I da dovedemo jednog Ferrarija, vrate, u klip. Ferrari, ljudi. Hvala vam što ste bili. Da čujemo da li smo kasnili zvuk. Urbanje. I moram da... Nismo kasnili ništa. Najbolji Ducati je onaj koji baja ne vozi. Nisi daleko od istine, vrate. Da, sve je, vrate, nego što vozi baja. Hvala vam i vidimo se, ljudi moji. Ćao. Ćao. To je to, brate.